Ajde, odmah ću da vas pitam, gospodine Aleksiću, dobro jutro. Dobro jutro. Stigli smo i do vaših radova. Da, naši radovi su sada završni radovi. E, šta se sad trenutno radi, u kojoj ste fazi, kad ste počeli? Počeli smo jutro od 5 časova, radimo horizontalno obeležavanje, odnosno horizontalnu signalizaciju. I kada očekujete da ovo bude gotovo? Očekujemo da do 15 časova bude završeno. Šta to znači da bi... To znači da ćemo mi završiti svoj deo posla. A ukoliko vi završite ovo, će li most, ovaj objekat moći da se koristi odmah ili još uvek ne? Šta ja mislim kažem? Da je postavljanje vertikalne signalizacije u toku i moći će da se koristi već 2 sata iza toga. Dakle, od... Da, sloj farbe koji se nanosi, potrebno je oko 2 časova iza zadnjih sloja da se to dobro osuši, da bi moglo da se pusti saobraćaj. A da li znate šta se kopa tamo? Eto, stvarno. Ne. Vaši radnici su ovde, koliko imate, vidim, punim kapacitetom se radi. Punim kapacitetom, znači imamo 8 radnika zajedno sa mnom od jutros na terenu. Očekujemo da tokom popodneva predvečeri već prva vozila krene. Pa ja se nadam.